Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal. Život je jedna velika borba i što pre shvatite, pre ćete izvojevati pobedu. Ima jedna stara izreka koja objašnjava zašto je važno da svaki dan se borimo za sebe i svoj život. Dolaze mlađi, brži, jači i mogu lako da nas pregaze. Ova priča će vam pokazati kako da se borite i zašto. Svakog jutra u Africi se probudi jedna gazela. Ona tačno zna da danas mora trčati brže od bilo kog lava, jer će je inače lav uloviti i pojesti. Svakog jutra u Africi se probudi i jedan lav. On tačno zna da danas mora trčati brže od bilo koje gazele, jer inače neće imati ništa za hranu. Ali na kraju krajeva, kad se sve sabere i oduzme, nije važno da li si lav ili gazela. Važno je da kad svane zora, izađeš i trčiš. Izvor Kurir RS. Hvala što pratite naš kanal. Balkanka Serbika zna. Lajkujte i pretplatite se na naš kanal.